I ove godine po tradiciji nastavljena saradnja sa izdavačkom kućom Književna omladina Srbije, a svoje najnovije izdanje predstavilo je 4 autora: Boban Adamović, Katarina Đurđević, Milan Grozdanović i Srđan Kondić. Oni koji traže lake teme u literaturi ne treba da pročitaju knjigu Milana Grozdanovića iz Niša, tako je on praktično i sam predstavio svoju knjigu u okviru festivala knjige ovde u Aranđelovcu. Milan je autor koji je svoju prvu knjigu izdao u okviru Književne omladine Srbije. Evo, reci nam, kako si izabrao temu, da li je tema pronašla tebe? Jeste, tema se nametnula sama po sebi, pošto je to jedna istinita priča jedne meni jako bliske osobe i drage, koja nažalost više nije sa nama, iznenada nas je napustila. Kao sam malo pre rekao, ja sam prvo krenuo da pišem iz nekog bunta, zbog toga što je tako ta osoba otišla bez pozdrava iz mog života, onda bio sam ljut na nju, bio sam ljut na sebe jer nisam provodio malo više vremena s njom da sam mogao, onda sam bio ljut i na ceo svet, mislim nikad niste spremni za odlazak neke bliske osobe. To je, kad je to poprimilo malo veće obrise, onako, ja sam rešio da zaokružim tu celinu i da izdam jednu knjigu kao omaž njenoj ljubavi i svemu što je učinila za mene. Konkretno radi se o tetki moje majke, ona nije imala svoje dece, imala jednu stvarno komplikovanu životnu priču i ja sam eto hteo da to prenesem na papir, prevashodno da bi se zahvalio njoj, a onda i da bi drugi ljudi iz te njene priče naučili neke stvari. Ona je konkretno iz inata izgubila sobstveni život, zato se i knjiga zove Izgubljeni životi, ali generalno radnja romana prati i ostale likove koji su zarad nekih viših ciljeva ili zarad recimo inata ili nečeg drugog rizikovali sve i izgubili sebe zapravo i ono nešto zašto su trebali da se bore. Da li si pišući ovu knjigu se možda izborio sa tim besom, sa tugom, da li si pronašao isciljenje? Yes, da. Ja se nadam da će neki šapat o svemu ovome doći do nekog mesta na kom je ona sada gde god bila. A ja se nadam da je to neko lepo mesto. Tako da jesam, na taj način sad se neko, osjećam se rasterećeno jer eto, nismo što bi se rekli uspili da se pozdravimo na pravi način. I jednostavno ta njena priča je takva da treba svi da je čuju i svako će naći sebe u toj knjizi. Svako od nas ima delić nečeg, nekog izgubljenog života u sebi, nečeg čime nije zadovoljen u potpunosti. Nebitno da li je to neka mladalačka nostvorena ljubav ili posao za koji nismo smeli malo više da se zauzmemo, što bi rekli mladi da zagrizemo malo više, tako da mislim da će se svako naći u tome. U knjizi nema nikakvih političkih parola, nikakvih psovki, pogrdnih stvari, eksplicitnih scena, tako da knjigu mogu da čitaju svi, ali knjige generalno obrađuju jednu tešku tematiku, jednu tešku životnu priču. Koliko si radio na njoj i kako je došlo do saradnje sa Književnom omladinom Srbije? Pa na knjizi sam radio nekde oko 2 godine, ali sad je to ovako malo zvuči rogobatno, 2 godine je veliki i dug period, ali ja imam porodicu, imam suprugu, 2 deteta, tako da uglavnom sam pisao noću kad svi legnu da spavaju i onda ja ukradem tako par sati pa pišem. Dobro, generalno knjiga jeste obimna, ima preko 600 strana B5 formata i dosta je kompleksna cela radnja, pošto je po žanru thriller. Tako da eto, što se... Saradnja sa Književnom omladinom. Znate kako, saradnja generalno, sad bi se ovako malo uopšteno dosta gledao, pošto je to moja prva knjiga, kad se nefirmisani autor, jako je teško objaviti prvu knjigu. Književna omladina Srbije je jedna od retkih izdavačkih kuća koja prvo želi da sasluša šta imate da kažete ovako, a onda i na papiru da pročita to i da prepozna neki vaš eventualni kapacitet i talenta kako ga posjedujete. Do saradnje je došlo jako brzo, oni čim su završili čitanje bili su zadovoljni i hvalim na tome što su prihvatili, a i hvalim na tome što nisu tražili da se knjiga, što bi rekli pisci, sakati na neki način, da se to smanjuje, da se menjuju imena, prezimena, znači sve kako sam ja hteo, tako i bilo, čak su prihvatili i korice, i dizajn korice je moj, tako da je to stvarno jedna predivna saradnja i hvalim na
na tome. Danas zajedno sa tobom svoje knjige, svoje prvence predstavila su još tri autora. Da li si ti možda pročitao njihove knjige? Da li si se upoznao s njihovim radom? Nisam, zapravo od tri autora, dva autora, ovo im je druga ili treća knjiga, samo smo ja i još jedan kolega objavili svoj prvi roman, ali nisam, nažalost, ja sam svoj ovaj roman objavio pre dva meseca, tako da sam se tek sad i upoznao sa njima, nisam još ni stigao sa njima, kamoli s njihovim delima, ali evo, nadam se da će to uskoro da odradim i taj da. Utisci ovakvom festivalu? Pa ja sam prvi put ovde, generalno u Aranđelovcu na festivalu, zaista nešto lepo, nešto što se malo razlikuje od svakodnevnice, od onog čime nas bombarduju, tako da mislim da treba biti još više ovakvih festivala. Bila bi lepo i tokom zime da se organizuje u nekom zatvorenom prostoru malo da se ljudi druže i da se stvarno promoviše neke lepe stvari. Još jedan od autora književne omladine Srbije, Boban Adamović, predstavio je u okviru 14. festivala knjige i u okviru izdavaštva književne omladine Srbije svoju treću po redu knjigu Kockar ili čovek, otkud interesovanje za ovu temu? Interesovanje je zapravo iz ličnog iskustva, nakon što sam prošao i sam problem patološkog kockanja i prošao program lečenja u Centru za edukaciju Care Time u Novom Sadu, rešio sam da napišem knjigu i shvativši da se ne priča toliko puno o problemu patološkog kockanja u Srbiji, a na sve strane možemo vidjeti i kladionice i dakle, reći vam informaciju da, na primjer, u Srbiji imamo tri put više kladionice nego škola, znate. Tako da se o toj samoj temi nije pričalo nešto toliko puno i nakon što sam i sam prošao čitav taj pakao kockanja, sam rešio da, dakle, izađem u javnost sa time, da hrabro istupim u javnost i da kažem šta sam sve proživao, šta nosi patološko kockanje i ko je to zapravo stradanje i ko je to zapravo pakao, gde čak može čovek otići u suicid. Kakav je tvoj savjet onda onima koji imaju taj problem? Da li ga mogu naći u knjizi ili možeš i na ovaj način da ga podeliš sa nama? Knjiga je pre svega edukativnog i preventivnog karaktera. Moj savjet je, dakle, prvo priznavanje samom sebi da problem postoji, a zatim priznavanje porodici, a onda, dakle, pristup lečenju. A najteže zapravo da prizna sebi, znate. To je, dakle, najteže da kockar prizna sebi, imaju veliku barijeru, sami sebi prave mnogo velike barijere. Međutim, kada čovjek prizna sebi da ima taj problem, on je već pola posla rešio i ostalo je, dakle, razumijevanje porodice i ozbiljan pristup lečenju problema patološkog kockanja. Šta su bile teme prethodne dve knjige? Prethodne dve knjige, zapravo prva moja knjiga bila je zbirka poezije, ja sebe smatram prvenstveno pesnikom, za koju sam bio nagrađen 2012. godine, a druga tema je bila jedan krimi roman koji se zvao Egzekutor, čiji recenzent je bio naš glumac Milan Marić Švaba. Pretpostavljamo dobro saradnje sa književnom omladinom Srbije. Uvek sjajna saradnja sa književnom omladinom Srbije i nastavljam saradnju sa književnom omladinom Srbije. Radit ću i drugo izdanje ove poslednje knjige Kockar ili čovek i narednu knjigu kada vam budem pisao objavit ću takođe u književnom omladinom Srbije i želim da se zahvalim Centru za kulturu Aranđelovac i čelnicima grada Aranđelovca što su evo omogućili jedan ovako divan događaj, divnu manifestaciju gde smo se svi lijepo proveli.